Dobro jutro, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jednu epizodu. Danas se nalazim u samom srcu Beograda. Došla sam da posetim pijacu na Skadarliji. Kažu, jedna od najboljih pijaca u Beogradu i pijaca koja ima najsvežije proizvode. I hajde zajedno da se uverimo u te tvrdnje. Kada dođem na ovu divnu pijacu, ja ne mogu da prođem pored ove tezge, a da ne svratim, da nešto ne popričam sa vama, da ne vidimo kakva atmosfera na ovoj pijaci. Prelep dan današnji. Kako se vi danas osjećate i kakva je atmosfera danas ovde? Pa, danas je lep dan, sunčan, lepo je, lepo vreme, malo ima više naroda nego juče. Ljudi su raspoloženi. Kada je ovako divan dan, ljudi su uvek raspoloženi. Jeste, kada je sunčan dan i lep dan, ima više naroda. Neki šetaju, neki kupuju i eto tako, ali ima gužve. Ja uvek kažem, ne morate nekad ni da kupite nešto, ali dođite samo da vidite kakva atmosfera na pijaci, da prošetate kroz pijacu. Ja sam sigurna da niko neće proći samo pijacom, da će se uvek zaustaviti i kupiti nešto. Pa da, obično ljudi, sad, na primjer, iako ne kupe ništa, počele su trešnje, počelo je naše voće, eto, trešnja, breskva, kajsija. Kako se kupuju trešnje sad? Kupuju se? Pa trešnje se kupuju, trešnje, jagode idu dobro. Evo, danas vidim, počela je komšija preko puta, ima i kajsiju. Jedva čekamo. Kajsija je voće koje nismo imali, prošle godine je jako malo bilo. Vidimo cena, boga mi, malo visoka. Da vam kažem nešto, i ova godina je loša sa kajsijom. Onaj mraz je dosta u dobrim delovima i je smrznuta. Ali je ipak ostalo nešto, bit će. Biće, nadamo se da će biti kajsije, ali mene više brine vaš džem od kajsije, da li će biti? Biće, kakva god cena bila, džem od kajsije biće. Mora da bude. Da. Kako se bira kajsija za džem? Kakva nam treba? Pa da vam kažem nešto, mislim, može sad, ima ove nove vrste kalemi, to se baš toliko i ne razumem u to, ali za najlepši džem od kajsija je od domaćih, stara vrsta domaće kajsije, znači to je najlepši džem. Da li treba da bude zrela ili onako malo već da bude prezrela? Pa da bude zrela. Mislim, može i od prezrelih, ali da bude zrela, bitno da je već mekana i da se lepo odvaja od košpica, znači to je to. Sad se pravi džem od jagode, da li ste vi pravili džem od jagode? Pa jesam džem od jagoda, a čekam one male jagodice da bude i slatko. Šumske? Da, da bude i slatko od jagoda. To je najpopularnije. Na pijaci se kreće cena od 1800 dinara do 2500 dinara za te šumske jagode. Da li je to visoka cena? Jeste. Jeste, jeste visoka cena, ali šta ćemo, na primjer, ta teglica ne može da se proda više, mislim, barem mi na pijaci, od 300 dinara pa i 350, a 1800 dinara je... A koliko nam je potrebno za jednu teglicu od 300 grama? Pa od 300, pa da vam kažem iskreno, sad ja nikad nisam onako merila, ja uvek, na primjer, kad kuvam, kuvam za više, da, za više kuvam i tako da... Ali od kilo, na primjer, od kilo jagoda, pa može da budu jedno tri do četiri teglice. Ali ako znači, su malo. Malene, malo. Ako su malene, boga mi, mušterija hoće da to bude lepo, čvrsto, znači ne, da ne bude puno soka. Da se to vidi, znači baš je, da vam kažem, visoka cena. Onda tu je šećer, tu je limun. Mislim, na 300 i 350 dinara je neisplatljivo. Apsolutno, za 1800, apsolutno neisplativo. Da li mislite da će da spuste cenu jagode? Pa ne znam. Iskreno da vam kažem, na primjer, ove jagode druge domać, mislim, to nije, ne izgleda tako lepo u teglici. Pravila sam i od njih, ali nije to to, nije slatko kao od njih. Šumska. Da, nije kao šumska. Šumska je šumska, da. To je naš delikatest. Pa da vam kažem nešto, cena bude visoka, ljudi kao da to ima, dobro ima, ljudi koji to i cene. Ljudi kao da ne primećuju, a na primjer plati 1800 dinara i 2000 dinara plati te šumske jagode da bi pojeo. A kad dođe da kupi slatko od jagoda, onda mu to bude skupo, eto, ne znam šta da vam kažem. Mislim... Neisplativo je za vas, da, prosto. Da, prosto za ljude koji se bave tim poslom i koji rade to, neisplativo, jes. Ali imamo ovde šum, slatko, ne imam. Imam domaću, ali eto, nije kao šumska. I ne prodalo tako. Se. Pa, prodala se, ali nije to. Imam samo domaću jagodu što sam pravila, one su jeste one malo manje izabrane, ali nije to to, niti ima onako tamnu boju, niti. Nije, mislim, svako ko dođe, on traži... I aroma nekako miriše posebno one jagode. I miris i ukus i sve je drugačije. Kad zamiriše šumska jagoda, to je sve nešto prirodno i lepo. A džem, od čega se najviše kupuje? Da li od kajsije ili od šljiva? Pa da vam kažem nešto... Ili šipurak možda? Pa, kupuje se sve, ali mislim da kajsija nosi pobedu. Aha.
kajsija. Ipak palačinke su najlepše sa kajsijom. Da, da vam kažem nešto, traže se ovako, prodajem dosta i džem od šljiva, ne mogu da kažem, i sa šećerom, imam i bez šećera, to malo... A kako bez šećera, da li može da se sačuva kao sa šećerom? Može, kad se lepo ukuva, mada sad nije to kao ranije one šljive što su bile, pa se on skroz upeče i napravi se onaj pekmez. Ali u suštini, kad se lepo ukuva, dobro, šljiva ima i svoj šećer dovoljno, prirodan, i onda može da se sačuva. Nisam imala problema sa džemom bez šećera od šljiva i on se lepo prodaje, straže ljudi smokvu, jagodu, mislim u suštini, ali kajsija nosi... Kajsiju prodam pobedu. Da, pobedu. Pored slatkog asortimana imate i slani asortiman. Ponosna sam na taj slani asortiman jer kažem, mogu svi da prave ajvar, ali je najlepši laskovački. Jeste. I mi smo zadovoljni radom. Najbitnije je da su mušterije zadovoljne. Mislim, prodaje se sve što se tiče slanog programa. Tu ajvar nosi pobedu. Mislim da prodam najviše ajvara u toku godine. Koliko teglica? Pa da vam kažem nešto i ne broj, ali količina je velika. Količina je velika, pored te količine ajvara imate i dosta paprike, naravno. Da, imamo i dosta paprike. Da pozdravimo upravnika. Imamo i dosta paprike i eto tako. Imate dosta paprike. To su neke inovacije. Ja sam prošli put u emisiji najavila. Da, najavila sam inovacije. Ovo je specijalitet kuće, što bih ja rekla. Šta sve imam ovde? Pa da vam kažem nešto, tu je, to je takozvana belolučena paprika. Ulje, sirće, beli luk, ponekad može i peršun, ali... I paprika. Ja moram da otkrijem našim dragim gledalcima da sam ja probala ovaj specijalitet. Ja sam se oduševila. Kada otvorite ovu teglicu, može da vam traje eventualno 2 dana. I to je to. Je li tako? Da, jeste. Aroma, miris, beli luk kad se pomeša sa ovom paprikom, neverovatno. Eto, baš mi je drago da vam se svidelo, pošto mušterije su navikle da to belolučena paprika bude na otvorenom u činijici. Ovo je mnogo lepše, kulturnije, zbog potražnje, da, jeste. Sad počinju i topli dani, ne može da se drži... Mislim, zimi, ne znam, nekako narod voli, ja sam za to da zimnica bude spakovana u staklenoj ambalaži, meni je to najlepše. Međutim, primetila sam, ja sam i sa turžijom išla na staklenu ambalažu, ali sam primetila da mušterije vole da to bude... Da oni mogu sami, mislim, onim kaši. Mislim, ne sami, uzmete kašiku ima i da prosto vole da vide, ali sad sam prekinula, na primer, zbog vrućine. Zbog leta, ali imam mušterija koje to vole, ali su malo, još nisu ono... Nisu navikli na ove nove proizvode. Mi jako teško prihvatamo nove stvari, pa i u hrani, pa i na pijaci, ali kad ih prihvatimo, to je to. Da, jeste, da. Ko jednom proba, vrati se ponovo. To je najbitnije. Dakle, imamo papriku, imamo još jednu vrstu paprike. Ovo je dosta popularno, pogotovo sve više postaje popularno i po restoranima i žene se odlučuju da spremaju. Šta je ovo? Ovo je paprika vrtka. Da, to je paprika vrtka, sušena paprika nizara, kako je ko zove u kom mestu, ne znam. Dosta je zastupljena sa pasuljem. Punjena paprika, na primjer, kad je post, neko je puni i sa mesom, ali je dosta zastupljena kao postna paprika. Mislim, da, kao postna paprika i u restoranima, najverovatnije imaju i neke svoje specijalitete, kako pune tu papriku i šta sve rade. Naravno, ovde imamo 10. Da, po 10 komada. U svakoj vezi ima po 10 komada, cena zavisi od veličine paprike. Znači, ova je skuplja od ove manje. Da, ovako, ova ti ide ovde, ona ti je 250, ova je 230 i ova je 200. Da, više nam se isplati da mi napunimo ove velike. Pa, da vam kažem iskreno, žene koje dođu da kupe, više se odlučuju za tu krupniju papriku. Možda prvi put uzmu ovu malu, ali kad vide koliko je teško, onda uvek pređu na ovu veliku. Pa dobro, ona se malo i opusti, stavi se u vodi i onda, iako je mala, kad se opusti u vodi, ona bude zgodnija. A kakva voda treba da bude? Malo toplije? Može da vam kažem nešto. Može i u hladnoj vodi, ali može i u toploj vodi. U toploj vodi se brže opusti, u hladnoj vam stoji malo duže.
ali mislim da je bolje u hladnoj vodi, iako će stajati duže, ostaće onako čvršća. Topla voda hoće da je malo opusti, pa ovaj unutrašnji deo hoće da se odvaja. To meso od paprike, od one korice hoće da se odvaja. Milijana, posle pijace uvek očekujemo divan savjet nutricioniste. Mnogo ti hvala što si sa nama i što si naš veran prijatelj kroz sve ove epizode. Danas pričamo o jednoj posebnoj temi. Na gradskim pijacama je sada popularan grašak. Imamo svež grašak. Koliko je bitno da kupujemo sveže namirnice, o tome pričamo na pijaci. A šta nam to donosi grašak? Koje benefite ima? To ćeš nam reći ti. Da. Grašak je makudarka koja se veoma kratko bere i u veoma kratkom periodu je možemo naći na pijaci. Kao i sve makunarke, grašak je veoma važan da bude deo ishrane. Veoma je važan u ishrani osoba koja ne konzumiraju namirnice životinjskog porekla za vegane, vegetarijance. Jako je važan u postu, ali i u svakodnevnoj ishrani. Grašak možemo konzumirati za ručak kao obrok bez mesa, uz neku žitaricu. Imamo savršeno optimalnu količinu aminokiselina. Znamo da je aminokiselina osnovna jedinica proteina. Tako da imamo jedan zasitan dan, bez obzira što muškarci obično kažu ako jedu nešto bez mesa nisu dovoljno siti i to im nije dovoljno. Uopšte nije tačno. U svim makunarkama imamo zaista dovoljno aminokiselina. Naravno, dobar je antioksidans. Nemamo vitamina C ukoliko ga ne jedemo sirovog, ali možemo naći mnogo različitih drugih vitamina i minerala. Da li može grašak sirov? Može. Dobar je i kada se zamrzne pa se konzumira u sirovom obliku. Odlična namirnica i na taj način, ali mora biti vrlo mlad grašak kada se u njemu nema mnogo onog skroba. Dakle, imamo skroba kada je grašak već pred kraj, kada je tek krenuo mladi grašak, možemo ga konzumirati svežeg. Što se tiče kalorija i ljudi koji su na redukcionom režimu, da li oni isto konzumiraju grašak? Da, svakako. Uvek kažemo, nije znak jednakosti između kaloričnog i zdravog. Možemo naći namirnice koje su kaloričnije, ali itekako su zdrave za ljudsku upotrebu. Grašak jeste kaloričniji od drugog povrća, tikvice, brokolija, patlidžana, ali itekako treba da bude deo i redukcije na režimu ishrane. Samo osobe koje su na redukciji moraju da vode računa na koji način grašak pripremaju, da ga nikada ne zapržavaju, ne dodaju u dodatne masnoće pri termičkoj obradi, da kada ga jedu uz meso ne jedu hleb, a kada ga jedu bez mesa, svakako hleb ubace. Bogata tezga, ja bih rekla. Završili smo s tim delom tezge. Ima još svašta. Imate vaš najlepši paradajz, pasirani, imate sok od zove, pretpostavljam, je to ovogodišnji? Jeste, ovogodišnji. I sok od zove, mogu da se pohvalim i tim proizvodom. Mislim da... Uvek ga zaboravimo. Nije ga bilo. Da, njega da, ali iako ga mi zaboravimo, on se kupuje. Potrošači ga nikad ne zaboravaju. Pa i dosta ovako mušterije, ali mogu da vam kažem, mi imam dosta kafića, dosta restorana koji prave sigurno te koktele, šta već rade sa njim, ali sad kako kreće ovo lepo vreme i kako je krenuo posao, ide lepa prodaja. Mislim, ovako mušteri isto, imam dosta ljudi za kućnu upotrebu koji baš koriste sok od zove, sok od nane mente. Naprimjer i to. Šta je teže napraviti, mentu, nanu ili zovu? Pa isto, postupak je isti. Isti je i za zovu i za nanu. Samo druga biljka. Da, samo druga biljka. I mogu da kažem da uvek opstane i da uvek bude super. Ali i zova se više prodaje nego nana menta.
znači ipak tradicionalno više. Yes. Zovu svi vole i deca vole zovu. A kada vidimo ovaj drugi deo tezge, tu su sve sveži proizvodi. Da. Dakle, imamo papriku, leskovačku normalno. A ona je plastenička proizvodnja, takođe volovsko srce. Kažu koju god cenu da stavite volovskog srca, uvek ćete prodati. Jeste. Kod nas trenutno na pijaci 250-230 dinara. Mislim, pravo, lepo volovsko srce. Mušterije su zadovoljne, mogu da vam kažem. Opredeljuju se. Mislim, ima ljudi koji ne vole volovsko srce, ali... Zbog čega? Ne znam, eto, ima neka mušterija i prosto voli više ovaj jabučar. Aha. Eto, kaže možda da mu im je taj... brašnjav? Pa, najverovatnije, mislim, ali dosta mušterija voli volovsko srce i kad vidi sa oduševljenjem kupuju. On nekad zna da bude malo ružnijeg, ovo je sad lep, zna nekada... Ovo je baš lep. Evo, da. Na primer, sličan ovom, da. Ovako, i ovo je izuzetno lep, ali da. na ovaj kalup. Taj malo ružniji i onako ima više ovih šivica. Da, ne, da, nekad zna da bude spolja. Mislim, on spolja izgleda ružno, unutra kad se preseče bude lep. Ali bude mušterije, kao srce. Da, ali, e, baš tako, ali mušterije ne prave problem. Ne prave da. Problem. To je što se tiče paradajza, još uvek je plastenički, nije da. Stigao na otvorenom. Da. Imamo trešnje, rekli smo, naravno, je li ono breskva, je li tako? Jeste, prva ali breskva. Ali mala, sitna. Pa to je prva breskva koja je tek počela. Odakle je najbolja breskva, iz kog kraja? Iz kog kraja? Da vam kažem iskreno, najlepša breskva je iz Begaljice kod Bakamare. Kod Bakamare, pozdrav za Bakamaru iz Begaljice, pa to je taj gročanski kraj. Jeste. Kažu da oni imaju najslađe voće. Jeste, jeste. Oni imaju breskvu od prve do poslednje i nektarinu. Eto. Znači, od bake kupujete. Da, ste hteli da me pitate, onda sam eto iskreno eto, rekla. Eto, iskreno pozdrav za nju i znamo, da, i znamo od koga kupujemo, to je bitno. Da, oni su baš ono proizvođači, imaju dosta breskva, kajsija i eto tako. Sad će biti malo i većih, ovo je ta prva. Da li je prvo voće i najslađe? Pa da vam kažem, jeste. Jeste, evo malo pre sam probala kajsiju, slatka je bila kao med. Znači, kajsija, slatka, to kod komšije preko puta da, ili vi imate? Kod komšije. Preko puta sam išla da probam, da vidim za džem šta će biti, kako će biti, ali je bila ta prva je, znači, ali je bila slatka i lepa. Znači, nesebično idete i na druge tezge, posećujete se i šaljete, ako vi nemate, šaljete na druge. Da, da, mislim, to nemamo problema s tim, stvarno, znači, ima neka mušterija, na primjer, možda je jednostavno joj... ili traži određenu tezgu, nikad nisam rekla da je to, da sam to ja, da mislim uvek, ili kad nešto nemamo ovde, slobodno pošaljem, imate ovde, znači to je ljudski. Jeste, mislim, jeste, svako, to je ljudski. Svi smo mi došli ovde da prodamo i da zaradimo A mi da kupimo nešto lepo i vi nam obezbeđujete to, naravno da bude sveže pre svega. Pretpostavljam da su ove breskve sveže, to je brana breskva juče. Da, da, obično budu sveži proizvodi i to prvo ljudi brzo se i proda. Znate kako, sad je krenulo to prvo voće i brzo Koliko se i proda. Koliko je breskva sad? Pa breskva je 150 dinara. Nije skupa. Pa mislim tako je ta. S obzirom ta koliko prva, je da. Trešnja. Da, koliko je trešnja, ali to je ta prva. Mislim da će ona sad kad krene ona puna i lepa biti skuplja. Sad ne znamo, vidjet ćemo šta će da bude. Kažu na Zelenom vencu sam bila kod jedne gospođe, kaže trešnja je bila pre jedno dve nedelje 1000 dinara. Pa možda je tamo kod njih na pijaci, kod nas nije. Da vam nije kažem, sad je malo onako... živnula, vidim da ima neke cene, neko kako drži, zavisi valjda do kvaliteta, do krupnoće, ima za 500, za 300, ali nije bila tako skupa, znači najviše je bila na našoj pijaci 500 dinara. Pored trešnje imate jabuke, lubenice, nema što nema na vašoj tezgi, da pozovemo sve naše dragi gledalce da dođu ovde na pijacu, da vas posete, ali naravno da posete sve ostale. Ako neće da kupe, ako im nešto ne treba, da dođu barem da prošetaju pijacom, ja sam sigurna da i ako im ne treba, oni će barem kupiti. Da, pozivamo sve mušterije da dođu na našoj pijaci, na našoj tezgi, na svim ostalim tezgama, da kupe, da vide šta imamo. Ja moram da vam se zahvalim u ime cele ekipe emisije CG što uvek izdvojite vreme za nas, za našu emisiju. Naravno, da vam poželim srećan rad, lepu prodaju, pa se vidimo i naredne nedelje. Odavno nisam bila kod vas. Jeste, i drago nam je. Volimo kad vi dođete. Hvala. Vi ste svi super. Pozdrav za sve. Pozdrav i za vas, dragi naši, što ste i ovog jutra bili uz nas. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi smuti ili obrok. Do tada ostanite uz program naše televizije. Prijetno!